je sati? 2:10. Možemo da izdržimo. Možemo da izdržimo. Možemo. Alo! Šta radite vas dvojica? Dođite vamo! Ajde brže! Da ne čujete! Što niste na položaju? Naši su zarobljeni, moramo da ih oslobodimo, gospodine poručiče. Ko vam je rekao da napustite svoj položaj? Niko, gospodine poručiče. Na svoju ruku. Na svoju ruku, jel? Na svoju ruku. Šta treba neko da vas vidi, jel? Treba da završite na vojnom sudu, u vojnom zatvoru. Vrati se nazad na položaj! Razumem, gospodine poručiče! Pajš! Kršite pravila. Me brukate. Ne slušate ništa, ne znate ništa. Gospodine poručniče, zaboravila sam šlem u helikopteru. Imam li dozvolu da se vratim? Ajde, vrati se. Hvala. Gde ćeš sad? Sam ti rekao da ne idemo tuda. Evo vidiš da ti vodiš. A ne, nego ćeš ti da vodiš. Ne, okej, ajde, vodi ti, koji je plan? Nemam plan. Jel imaš rešenje? Nemam. I šta ćemo sad? Momci, Ko ti? ja imam rešenje. Blokirani to! Blokirani! Koliko nam je ostalo? Još 15 minuta. Gospodo, vreme je da se prebacimo u selo. Orijentir! 5! Bravo! 10! Bliže! 200! Neprijateljsko! Mitraljinsko gnezdo! Jel vidiš? Pali! Gađaj, bre! Požuri! Ajde! Nemamo vremena! Gas, gas! Pazi žaletove košnice! Pazi košnice žaletove! Jasno! Ajde! Gas, gas! Gas! Ajde! Joj, budalo jedna, šta mi uradi s kućom? Jeli vredi, tango jedna. Izvinite, pratili smo pravac, sad ti ja pravac mi tango jedna. Šta mi radi, bre? Otku za tango, bre. Otku jedan. Teraj, teraj, teraj. Teraj, teraj, teraj. Pusti mi, bre, vodu. Ne radi, pusti, bre. Pusti, bre, neka vas kažem. Pusti, bre.
generale, poručnik Danijel Stošić. Dozvolite da vam saopštim izveštaj. Izvoli. Vežba se realizuje po planu. Trenutno stanje na terenu je sledeće. Crveni u napadu ima apsolutnu prevlast i nedvosmislenu taktičku nadmoć. Plavi je sateran na rezervni položaj, u reonu kuća. Brani se i kako stvari stoje u preostalom vremenu, mali su izgledi da dođe do pojačanja i promjene stanja na terenu. Izveštaj nije validan do okončanja označenog vremena. Stvarno misliš da nešto može da se preokrene za ovih par minuta? Ne mislim. Znam. A veći si fanatik nego što sam mislio. Pa dobro, zar ja moram da dolazim? Zašto se ne javljaš na radi uređaj? Tebe pitam! Aj tamo! Aj tamo! Brzo! Brzo! General čeka! Gore ruke! Gore ruke! Ruke gore, ruke gore, ruke gore! Gore ruke! Biće da su ovi tvoji zadremali negde, Paniću. Lako, Marković, lako. Za 2 minuta vežba je gotova. 2 minuta i 36 sekundi. I neka stotinka, gospodine majore. Ma da, za 2 minuta i 36 svašta može da se dogodi. Mislim da je došao taj trenutak, Paniću, da mi čestitaš. Mislim da si malo požurio, Marković. Vozač, stani! Vozač, stani! Jebote, su tenkovi. Jesu. Joj, grujo, care. Joj, hvala ti. Gde moraš? Šta si susro? Gde ste, ljudi? Gde ste? Ko se bre uci? Ajde sada da im se useremo u život. Ajde! Po 3, 2 Rafala, 30 sekundi. Stali, puni!